Ove nedelje nastavlja se imunizacija građana bez prethodno zakazanog termina na punktovima na zatvorenom bazenu Sinopharm i Pfizer vakcinom. Ekipe Doma zdravlja vakcinisale su više od 500 meštana pirotskih sela. Danas je vakcinacija nastavljena u selu Krupac, a privodi se kraju imunizacija meštana u Izvoru. Veliko interesovanje za imunizaciju iskazale su građani u mesnoj zajednici Rasadnik. Od četvrtka nekoliko ekipa Doma zdravlja su obišli skoro sva sela i vakcinisali preko 500 meštana skoro svih sela. Ostala je danas vakcinacija meštana sela Krupac i sutra meštana sela Izvor. Takođe u najavi je i vakcinacija građana u mesnoj zajednici Rasadnik. Očekujemo spiskove Roma iz romskog naselja i ekipe Doma zdravlja izaći će na teren i u romskom naselju da vakcinišu građane. Iako je kasnila isporuka AstraZeneca, građani koji su krajem februara vakcinisani prvom dozom već 5 dana mogu na zatvorenom bazenu da prime drugu dozu ove vakcine. Jedan dan je kasnila isporuka AstraZeneca, već sutradan su vakcinisani građani i upravo danas već 5. dan za redom građani primaju revakcinu AstraZenecinom vakcinom. Znate samo da je rastegljivo vreme za revakcinaciju što se tiče konkretno AstraZenecinom vakcinom. 3 meseca je posle primanja prve doze vreme kad građani treba da prime drugu dozu, nekim zemljama čak i posle mesec dana revakcinacije, tako da nije nikakav problem ako se neki dan kasni sa revakcinacijom. Prema Ranđelovićevim rečima, revakcinacija Sputnik V vakcinom je odložena, a uskoro se očekuje isporuka ove vakcine. Ekipe Doma zdravlja redovno rade na imunizaciji građana unapred zakazanim terminima.